Tokom hladnog rata Berlin je nazivan prestonicom špijuna jer je bio na prvoj liniji sukoba Sovjeta na istoku i Amerikanaca i njihovih saveznika na zapadu tog grada. Špijunske aktivnosti su se navodno smanjile posle pada Berlinskog zida 1989. godine i završetka hladnog rata, ali je sukob u Ukrajini ponovo poremetio odnose Moskve i Zapada i vratio špijunažu u centar pažnje. Kolika je vrednost tajnih informacija u vreme sukoba? Ko su najbolji kontraobaveštajci i zbog kojih grešaka oni budu uhvaćeni? Kakve su kazne za špijunažu? Tome pričamo ovog jutra. Naši gosti su Ljuban Karan, bivši oficir kontraobaveštene službe, i Gordana Mišev, stručnjak za bezbednost. Dobro jutro, hvala vam što ste naši gosti ovog jutra. Nemačka je u ponedeljak proterala 40 ruskih diplomata koje je optužila da su špijuni. Čuvar britanske ambasade u Berlinu izručen je i optužen za špijuniranje u korist Rusije. Protiv njega je podneto 9 optužbi po zakonu o službenim tajnama u vezi sa prikupljanjem i prenošenjem informacija korisnih ruskoj državi. Da li je uobičajeno da ovakve i slične vesti čujemo češće sa zaoštravanjem sukoba i krize u svetu i kolika je vrednost tajnih informacija u vreme ratnog sukoba? Kao prvo, to ništa nije novo. Jeste, vi ste u pravu, zaista za vreme ratnih sukoba ovakve jedne pompezne, da kažem, naslove da se proteruju navodni obaveštajci o kojim mi zaista nemamo podatke. A zapravo diplomate. Da. Da, diplomate koji su navodno radili neke obaveštene zadatke. Se onako, to se zove taj hibridni rat. Prosto medijska propaganda kako oni proteruju, kako Rusija, znači, prosto hoće da prikažu Ruse kao neko ko ima invazivne metode prema celoj Evropi, ne samo prema Ukrajini, pošto Putin uporno tvrdi da njega zanima samo Ukrajina i zaštita njegovih interesa kod susednih zemalja, oni pokušavaju to da prikažu onako. Bilo je, sećate se, i u Velikoj Britaniji svojevremeno da su ruski obaveštajci otrovali diplomate i tako. Tako da je to uobičajeno i nije samo Nemačka u pitanju. Imali smo i u čak i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, u Holandiji proterivanje. To je prosto njihov operativni rad i na taj način pokušavaju da zaštite svoje interese. A da li su te diplomate zaista bile na zadatku i da li je to inače praksa da u vreme ratnih sukoba određene zemlje svojim diplomatama daju zadatke? Naravno da jeste. Mislim, bezbednosne službe, ljudi, postoje koliko, otkad postoje i same države. MI6 postoji, britanska MI6 postoji od 1909. Ne možete kažete da se bave samo operativnim radom na svojim terenu. Oni imaju svoju posebnu, znači, za razliku od MI5 i za razliku od kancelarije za komunikacije, oni se baš bave tim tajnim radom. Jednim delom to se radi preko zaista naših ambasada, njihovih ambasada sve jedno, a drugim delom vrbovanjem samih ljudi u toj državi. Znači, koga će da obučavaju, koga će da plate i koji će da rade obaveštajne podatke. Kada je Ukrajina u pitanju, vi to imate, to je kao i u Jugoslaviji. Znači, s jedne strane imate same te države Zapada koje vrbuju studente, strane studente i strane državljanje u svojoj državi. Šalju ih na obuke koje koštaju, ne možete da zamislite koliko, dobiju besplatna školovanja na najelitnijim univerzitetima i kada se oni vrate u svoju zemlju, oni se zovu takozvane konzerve. Oni su tu kao konzerve koje otvaraju. Ja sad pričam onako žargonski, to bolje Ljubo od mene zna. Pa dobro, tako nam je interesantno da nam priče. Koji se otvaraju po potrebi da rade određene akcije. S druge strane, istovremeno se u zemlji, znači koju želite, šalju službe koje pod broj jedan prvo ulaze u državne sisteme. Naravno, i ti školovani ljudi koji dođu sa zapada se takođe ubacuju u državne sisteme. S jedne strane, da biste pratili i da biste nametali politiku unutrašnju, spoljnu, ekonomsku u toj državi, a mnogo veća sredstva i mnogo veće špijunske aktivnosti idu prema opoziciji, koja se finansira prosto da držite neke političke tenzije. I ona treća grupa koja je takođe za bezbednostne službe jako interesantna, a to su te kriminalne i paramilitarne grupe koje takođe finansiraju bezbednostne službe i to su obično kriminalne organizacije povezane sa oružjem i sa drogom. Znači, oni s jedne strane imaju zaštitu stranih vojnih obaveštajnih službi, jer uglavnom je to jedan tok organizovani kriminal koji prolazi kroz više država, a s druge strane oni prolaze obuku. U osnovu videli smo silne snimke poslednjih nekoliko dana i za Ajdare, i za Azove, i za desni centar, tako i S-14. To su sve paramilitarne organizacije koje su finansirane od stranaca. Kada vi napravite takvu jednu organizaciju koja, da kažem, ajde, sprovodi strah među svojim narodom, neizvesnost i strah potpiruju građanske nemire. A onda idemo dalje
To je samo uvod u ove sukobe koji su u Ukrajini nastali. Ljubane, eto, kada su te obaveštene službe u pitanju, ko je obično pod budnim okom eto, tih nekih lokalnih obaveštajica, kontraobaveštajica? Pa gledajte, da li su to baš diplomate, da, evo kao što je u slučaju? Svakako diplomate. Jer pazite, većina obaveštajaca profesionalnim, oni su maskirani i zaštićeni diplomatskim imunitetom. To im je maska kao da rade nešto drugo. To je obično prvi sekretar, drugi sekretar ambasadnika. Aha, znači oni obično da. Jesu u ulozi diplomata. Jeste, oni su diplomate, imaju diplomatski status. A ovo im je osnovni posao, ali su pod maskom. Pod maskom rade obaveštajne poslove. Pazite, nisu obaveštajni poslovi zabranjeni. Obaveštajni poslovi se mogu raditi legalno, ali iz legalnih izvora. Iz novina, medija, iz razgovora sa drugim ljudima. Znači on prati šta se dešava u javnosti i izveštava. Ono što je zabranjeno, to je špijunaža. Ali je problem što bez špijunaže ne može. Onaj najtananiji i najvredniji deo informacija se dobija špijunažom. I nijedna država se ne odriče špijunaže da je neće koristiti. A kako to izgleda na terenu? Kako se sprovodi špijunaža? Pa vidite, prvo treba pridobiti nekoga da bude špijun za neku zemlju. Razumete? Špijun je obično državljanin te države prema kojoj se primenjuje špijunaž. Znači, to nije znači špijun je neko ko radi protiv svoje države, tako da vam objasnim, razumete? I on to radi ili za novac, ili pod ucenom, ili pod nekim političkim motivom. I to može biti ovako. Danas se to najčešće radi novcem ili ucenama. Ucena je vrlo ovako jak argument ako se dođe do neki kompromitujući podataka o nekome. Zato su bitni ovi kriminalni miljeji. Oni uvek znaju ko je čemu sklon od ovi ličnosti koje raspolažu informacijama. Šta vama vredi nekakav čovjek koji nema informacije? Ide se prema ljudima u vrhu države, u vrhu vojske, u vrhu policije, tamo gdje se donose odluke i gdje se prave planovi. Znači, tu su bitni ljudi iz tih struktura da budu špijuni. I ako imate za njega nekakav kompromitujući materijal, da je recimo narkoman, a on to krije, da je sklon velikom trošenju para, lakom životu, da je kockar, troši mnogo para koje ne može da zaradi, a mora da vrati. Znači, to su ljudi vrlo pogodni za te stvari. Onda imate bolesne... I onda, znači, obaveštajne službe jedne zemlje targetiraju takve osobe. One i praktično i istražuju. Na kraju i one im se nađu kako da kažem, da im pruže uslugu onda kada im najviše treba. I polako je uvlače u taj svoj krug. Nije to odmah, ajde da radiš, da budeš špijun. To bi svi odbili. Nego to je polako se postepeno uvlači u te poslove i kasnije on ono što da od tih informacija postane još jedan dopunski argument za pritisak. A što mislite, šta su radili ovih 40 ruskih diplomata koji su proterani iz Nemačke? Pa gledajte, retko kad se pristupa proterivanju diplomata, ako to nije vezano za neke političke aspekte. Jer gledajte, i kad se zna da diplomata radi nešto obaveštajno, ne proteruje se on odmah. Za njega znate šta radi i možete ući u te njegove poslove i da ih kontrolišete. I možete doći do njegovi oni izvora informacija, znači do špijuna koji za njega rade. Ako ga proterate, nećete znati koji su ti špijuni. I drugo, možete preko toga koga uspijete da otkrijete, možete plasirati dezinformacije preko njegovih izvora, možete da ih hranite pogrešnim informacijama. Znate, to je jedna obaveštajna igra. Da se iskoristi... Imate saradnike dvojnike ili špijune dvojnike. Jer nije najveća umjetnost u tom kontraobaveštajnom radu uhapsiti i zatvoriti proterati špijuna ili diplomatu, nego je vrhunski uspjeh pridobiti ga pritiscima kazna koja mu je zaprećena, pridobiti ga da radi za nas. U tom slučaju
mi možemo da vodimo neku dvojnu igru sa stranim službama, isto tako da im plasiramo dezinformacije i da znamo još jednu važnu stvar, a to je koje zadatke njima te službe daju. I onda mi znamo šta oni ne znaju, to pitaju. A znamo, ako nešto ne pitaju, onda to znaju. Tako da je to vrlo korisno imati. To je jedan šah, samo šah koji se igra veoma dugo. Jedno nadmudrivanje. Nadmudrivanje. Ja, da. Gordana, da li se to špioniranje razlikuje kada je vreme rata i kada je vreme mira, da tako kažem, kada nema rata? Da li ima razlike? Ne previše. Znači, ja kažem, bezbednosne službe, prvo, Ljuban je lepo objasnio razliku među tajnih službi i kontraobaveštenih službi, tako da te tajne službe ne mogu da imaju velikog uspeha unutar jedne države ukoliko kontraobaveštena služba radi svoj posao jako dobro. Nažalost, u Ukrajini Ukrajinci su se uglavnom u onom periodu pre, da kažem, pada, pre ocepljenja školovali u KGB-u, što znamo da je jedna od najoperativnija, najzastrašujuća tajna organizacija i danas je FSB, znači Federalni služba bezbednosti i njihov peti, da kažem, taj sektor jako opasan i jako prilično na terenu u Ukrajini. Ja mislim da su isti zadaci, bilo da je rat, bilo da je mir, oni moraju da preseku tokove komunikacije, da se infiltrišu kako u vojne bezbednostne službe. Ne zaboravite da je, na primjer, GRU, rekao sam, već postoji već 200 godina, to je vojna obaveštena služba koja sada dolazi do izražaja kada sukobi upravo te vojne obaveštene službe i one se infiltriraju u, da kažem, sada zemlju domaćina u kojoj se radi rat, baš zato vrši rat ili operacija, ne znam ja kako da nazovem ovo u Ukrajini, dok sa druge strane Rusi sami isto to rade. Nema tu neke velike razlike, oni moraju da uhvate sve sektore od politike, vojske, policije, da bi mogli operativnim saznanjima da barataju i da te informacije prenose. I da se vratimo i na ono sa početka, kada smo pričali o vrednosti tajnih informacija i u vreme sukoba i uopšte, i da li može da se kaže da su najmoćniji ljudi i zemlje oni koji posjeduju informacije o svima koje žele? Apsolutno, informacija je moć. Vrednost informacije je najvažnija. Ko posjeduje informaciju, posjeduje moć. Nažalost, ovde u Ukrajini, mnogo pre nego što se desio rat, svi su upozoravali. Pa imate, najviše iz američkih, recimo, novina, imate silne informacije, samo što ljudi o to nisu obraćali pažnju. Mi svi čekamo da se zarati pa da neko. Vi ste imali i Yahoo News, imali ste i BBC, imali ste silne afere vezane za njih 10 godina kad je u pitanju Ukrajina. Pa njihov državni sekretar je sam, čuveni Henry Kissinger, on je, mislim da je u dva mandata bio državni sekretar, upozoravao šta rade tajne službe, kako će se Americi obiti ova politika nametanja i postavljanja svojih prozapadnih, da kažem, aktera u Ukrajini, da će doći do rata. I bez obaveštenih službi, a oni to ne bi imali, oni ne bi imali te informacije da obaveštene službe ne rade. Ukrajina je isto kao i SFRJ, znači, ipak bilo, da kažem, multinacionalna, ne u tom smislu. Imate zapadni deo, gde su, da kažem, katolici koji govore ukrajinski i istočni deo. Nažalost, Ukrajina je samo 24 godine nezavisna država. Ona nema političara i nema vladu koja može da iznese upravo taj sektor bezbednosti da očuva svoju teritorijalnu celovitost i integritet bez pomoći sa strane. Nažalost, kod njih su se upleli i ruske obavezne službe, američke, britanske. Vi imate i silne dokaze da su i Danci bili tamo, i Holanđani, i Britanci koji su uvršili i obuke kako doći do operativnih podataka. Kažem, u ratu je to možda malo specifičnije zbog okolnosti u kojima se dešava, ali te službe i te kako radi, te službe i te kako komuniciraju sa svojim, da kažem, zapadnim ili istočnim nalogodavcima. Gospodine Karan, kako se biraju ljudi koji će da se bave špionažom, odnosno da budu obaveštajci? Kakve oni osobine moraju da poseduju? Šta je tu ključno? Pa pazite, nekada su službe same birale svoje operativce buduće. Na osnovu čega? Tako sam i ja bio izabran, pa sam se čudom čudio otkud mene. Zašto ja? Ali službe imaju... A ste dobili odgovor na pitanje zašto vi? Nikad. Jeste bar shvatili vremeno? Nije smeo da pita. Jeste bar shvatili vremeno? Nikada. Pa ne znam, vreme je pokazalo gde ima promašaja, gde nema. Ja sam neke stvari uspešno uradio vrlo brzo kad sam ušao u službu, tako da su to je dokaz da nisu pogrešili. Recimo, razbio sam jednu
ustašku grupu u Hercegovini, što je bilo ovako za početnika operativca vrlo veliki uspeh. Oni su osuđeni na sudu, a ja sam to radio maltene sam, zato što je služba bila okupirana ovim albanskim nacionalizmom u to vreme maksimalno, pa su ovi najbolji stručnjaci bili angažovani na tome i ovi iskusni ljudi. Tako kad sam ja ovo uradio, svi su se čudom čudili šta je ovo, odakle je ovo ispalo. Ljubo, bolje si ti bio na Kosovu. E sad vidite kako danas to. A šta je tu ključno? Je li tu ključno da jedan obaveštajec ima mrežu pozicije, se tako ne, gledajte, kaže? Da, gledajte. Prvo, ko želi da uđe u ovaj posao obaveštajni, kontraobaveštajni, mora da ima mnogo šira znanja i interesovanja od onoga što zahteva onaj stručni deo posla. Nikada ne znate u nekom nastupanju ili kontraobaveštajci u nekoj istrazi, proučavanju, na šta ćete naići u tom poslu. Ako ne poznajete kompletnu neku problematiku, da ne nabrajam sad sve od istorije, politike, geografije, društva i ti dešavanja, sve morate znati da bi mogli to da radite. Afinitet mora biti prisutan, mora biti neka komunikativnost, sposobnost infiltracije u neke sredine. A opet kažu da su to ljudi za koje nikad ne bismo rekli uverljivost, da se time bave. Pa to je za špijuna važi. Za špijuna. On, kad se otkrije špijun, onda ta sredina gdje je on otkriven, obično svi kažu pa to je zadnji čovjek na koga bi ja pomislio da, da je on takav. I koliko se sada realnost razlikuje od onoga što stalno vidimo na filmovima, serijama i slično? Ja samo da dodam, pošto sam ja završila diplomatiju, to su mi osnovne studije, zašto su diplomate u stvari pogodne? Dobro. Jedan diplomata da bi otišao u neku zemlju, mora dobro da zna istoriju te zemlje, političke odnose, međunarodne odnose, ekonomiju, pravo, međunarodno pravo. Zato su oni podobni jer oni znaju šta smeju tamo da rade i kako da se predstavljaju da bi izvršili određeni zadatak. Da, sa jednim velikim predznanjem se ulazi u sve to. Apsolutno. Mi smo i pre ove emisije komentarisali tu holivudizaciju i način kako se prikazuju uopšte te tajne službe i uopšte špijunaža. I naravno, nije to baš tako kao na filmu, niti treba da bude. To su mnogo suptilnije i imate, verujte mi, imate sjajne operativce koji nikad nisu došli do Izraela, niti se ikada saznalo na koji način oni rade. Oni su prosto otišli u penziju. A kako se otkrivaju? Koje greške najčešće naprave pa budu otkriveni? Pa ne znam, evo da Ljubo to kaže. Ja ću vam reći, pošto sam to radio. Najosjetljiviji trenutak jeste primopredaja. Znači, kad imate špijuna, da vam on preda informacije, a vi njemu da predate ili novac ili instrukcije šta treba da radi dalje. Mm-hmm. To je onako osjetljiviji trenutak. Znači, ako to je susret sa pozicijom. Jeste. Mm-hmm. A i on se zbog toga izbegava. To samo u početku može biti direktni kontakata i kasnije se oni izbegavaju. Bilo je nešto što se ranije zvalo, to sad više i ne postoji, mrtva javka, gdje su se ostavljali izveštaj, a tu njega čeka novac ili zadaci koje treba da obavi. Dogovoreno mesto. Mesto, da se oni ne susretuju sami. A danas, se koristi ova visoka tehnologija i ove najviše naučna otkrića upravo se najprije koriste u obaveštajnom radu, dok niko i ne zna za njih. Pa tek kad tu se pronađe nešto još efikasnije, onda ta nauka ide na svemirske letove. A jel mislite da su se teže obaveštajci otkrivali u to starije vreme kada nije bilo novih tehnologije? Pa čujte, otkrivali su se i onda i sada. Samo je tehnologija drugačija. Evo, prvi put se primetilo, recimo, da se koristi ta visoka tehnologija kada su u Moskvi ruske službe otkrile onaj elektronski kamen, ako ste čuli za to. Znači, u jednom parku u Moskvi britanska služba MI6 je postavila običan kamen. Dobro. Koji niko ne bi se okrenuo za njim. Kamen kao i svaki drugi. A on je u stvari bio? A on je bio pun elektronike. I onda su dolazili ovi ruski špijuni, nego Rusi koji su engleski špijuni. I dolazili su sa nekim
prenosnim računarima u blizinu toga. Sednu u park, malo nešto radi. On nije smeo, nije smeo da emituje mnogo daleko, onda bi ga otkrili bi ga kontraobaveštajci. Nego kad se priđe blizu, onda oni tu sednu u park kao nešto rade i predaju izveštaj i dobiju... Na neki način preteča wireless komunikacije. A samo da vas pitam, da li je možda tada bilo lakše i bolje ili sada za špijuni i kontraobaveštajce u ono vreme, eto, čuveni Duško Popov, za one koje ne znaju, čuveni dvostruki agent na koji je bio inspiracija Janu Flemingu za Jamesa Bonda. Pa ne bi ja rekao da je bilo lakše ili teže onda, jer su samo metode bile različite da se špijun, jednostavno, bilo je više ove pratnje, bilo je više osmatranja, a manje tehnike. A sad je više prisutnija tehnika i sad isto tako ta predaja izveštaja se može otkriti. Nije to problem. I otkriva se na taj način. Znači, tehnologija pomaže u kontraobaveštajnom radu. Da spomenem ove bitcoine i dark mreže gde možete da platite nekoga da nigde nemate tragova. Naravno, i opet to tehnologijom se otkriva i sprečava. I to se koristi u ove svrhe? Apsolutno se. I za pranje novca i za plaćanje obaveštajaca. Tako da to je... To su oni verovatno prvi i koristili. Apsolutno. Pa, internet je izmislila vojna, znači akademija u Americi, pa onda sve što se primenjuje, što kaže Ljuba, krenje od vojske, pa tek onda se primeni u civilnom društvu. Hvala vam što ste ovoga jutra bili naši gosti na ovu temu. Hvala.